pomaže Bog, dragi kolege, dobar dan. Tema današnjeg videoklipa bit će Ranger. Naime, nedavno sam na Facebooku objavio jednu fotografiju neposredno poslije tehničkog pregleda. Naime, Ranger je bez ikakvih problema po ko zna koji put kod nas prošao tehnički pregled. Čak sam pitao majstore da li imaju nešto, sugestiju neku da proverim ili bilo šta, kaže sve u redu, sve je okej. Doduše, mi ga zaista redovno održavamo. Ispričat ću vam šta je nedavno urađeno na nedavnom servisu. I ta fotografija je izazvala prilično ovako veliku pažnju. Na stotine lajkova i mnogo, zaista desetine komentara. Iz ranijih mojih objava sa fotografijama ovog automobila znam da je veliko interesovanje za Renault 4. Pogotovo kod kolega mojih godina, dakle koje su imale nekada Renault 4 kad su bili mladi ili mali, i kod lovaca, ribolovaca i tako, pošto je ovo jedan od retkih automobila u toj klasi koji može ovako prilično dobro da se koristi za off-road vožnju, dakle van asfalta, čak i po lošem vremenu, po kad je kiša, kad je blato, sneg i tako dalje. Ja sam imao Renault 4, moj otac je kupio nov Renault 4 1982. godine, kad sam ja imao 12 godina, dakle vežu me neke uspomene i sećanja, i odavno smo ga prodali, tamo negdje 97. 8. I želja mi je bila uvek da kupim ponovo Renault 4 i da ga imam. U rano proleće 2016. godine, dakle one godine kad smo počeli da se bavimo uzgojem, ozbiljnim uzgojem jagoda, ukazala se potreba za nekim vozilom. Naše tadašnje glavne auto, tako kažem, bila je Fiat Marea Caravan. Vrlo nizak auto koji nije mogao da prođe bukvalno skoro nigde, onako jedino kad je baš suvo i ravno. Trebao nam je auto kojim ćemo moći da dođemo do naših parcela, do zasada, da radimo, da zalivamo, da prihranjujemo, da šta god. Dakle, i u lošim vremenskim uslovima, poslije kiše, kad je blato i tako dalje. I onda smo mozgali i ja sam predložio da kupimo Rangera. Moja supruga je tad bila više za nekog jugića, ali je kasnije nebrojeno puta rekla da sam bio u pravu. I sada, znači, poslije toliko godina, od 2016. eto cele, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 je već na izmaku, znači posle 7 godina. Mi se nadamo da ćemo sljedeće godine, ako Bog da, da kupimo drugi radni auto, neki pravi terenac, ali njega nećemo da prodajemo. Znači, registrovat ćemo ga i on će da bude tu negde. Suviše smo vezani, suviše je tokom ovih godina naših početaka bavljanja ozbiljnom proizvodnjom, suviše toga je prošao zajedno sa nama da bi nam bilo žao da ga prodajemo i ostaće kod nas. E sad, u pitanju je dakle Renault 4 GTL, to je nešto unapređena verzija u odnosu na ono koju sam ja imao kao dete, odnosno moj otac, to je bio TL Special. Ovaj ima motor od 1100 kubika i čini mi se 34 konjske snage. Vrlo malo, naravno, u odnosu na današnje automobile, ali tako je to nekada bilo. Dakle, GTL, 1100 kubika, četvoro vrata, naravno i peta GPEG vrata. Ima prilično visok clearance, znači, čini mi se da je 17 cm, to je ovako prilično mnogo. U poređenju, ja ću vam sad pokazati kako to izgleda. E, vidite, dakle, ispod njega se tamo vidi jezero. To je prilično mnogo, kažem, u odnosu na standardne automobile. I on stvarno može da prođe, neću da kažem svuda, ne može svuda, ali gde ogromna većina normalnih automobila, pa čak i jugića, ne može da prođe. Znači, mi smo ga vozili po blatu, po snegu, po ledu, van puteva, po baš džombastim putevima, po poljima, po njivama, čak po oranicama. Dakle, sećam se kad smo podizali onaj drugi zasad, da sam morao
neke folije da donosim, pa da ne idemo traktorom, bukvalno sam kroz izoranu i poravnatu njivu, dakle ne baš kroz oranice, zaista može da prođe, gde je retko koji automobil može da prođe. I sad ću vam ja pokazati ovako kako on izgleda iz bliza, čisto ako niste imali prilike da se sretnete sa ovim oldtimerom. On je inače 1989. godište, pa da vidite kako on izgleda iz bliza. Znači, to je za današnje pojmove više nego oskudno. On od opreme ima 4 prozora i grejanje. Ne znam šta bih naveo još kao neku opremu. Kažem, prilično oskudno to i siromašno izgleda. Ali to je tako bilo u ono doba. Ja ga ništa nisam sad sređivao. Došao sam tu da obiđem neka jezera da vidim da mogu da napipam bandara. Tako da ništa nisam sređivao ga za slikanje. Evo vidite, 4 GTL. Ovaj branik ću da sredim tokom ove zime. U dobrom je stanju, zaista je u dobrom stanju. Kupio sam ga dakle u Subotici, išao sam po njega. I stvarno je u dobrom stanju. Jeste me dekica od kog sam ga kupio malo zeznuo. Morala su prednja krila da se rade. To sam uradio sledeće godine, nije mi rekao, a ja sam bio suviše naivan i nisam to lepo proveravao. Karakterističan je ovaj njegov takozvani kišobran menjač, vidite gde mu se nalazi menjač. Eto, to ljudi kažu kako se navikneš, pa lepo navikneš se, nije uopšte problem da se navikneš. Gore imamo ovu korpu, koja dobro dođe sada nosimo, šta treba da nosimo na njivu. Ovde imamo ova dva reflektora koji isto dobro dođu noću na njivi. Često nam se desi da zaglavimo, dakle, i da ostanemo. Evo vidite kako izgleda spreda. I to je otprilike to. Hoćete da ga upalimo, da vidite kako izgleda. Ajde da vidimo kako izgleda ispod haube. Eto, on fino ovako baš lepo radi. Rekao bih mirno. Tiho. Za auto iz tog doba, jel? Benzinac od 1100 kubika. Tako izgleda motorni prostor. Vidite koliko je mali motor. Kada se obore zadnja sedišta, kao što je u ovom slučaju urađeno, dobijate baš ovako jedan veliki prostor. Vidite, kao mali kombi u kojem može zaista, zaista mnogo toga da stane. Naprimer, raspakovan ultralight varaličarac, tako kad idem od jezera do jezera, od mesta do mesta, ne moram da ga pakujem. I me redom, znači, rastavljan. Mi ga stvarno čuvamo, pazimo i mazimo. Što se tiče onoga što sam rekao, šta je nedavno urađeno, ajde da ga ugasim da ne radi. Dakle, nedavno su urađene pred tehnički kompletno kočnice, napred ima diskove, pozadi ima zastarele doboše i paknove. Promenjene su pločice, promenjeni su paknovi na zadnjim točkovima. Promenjeno je ulje u motoru, promenjeno je ulje u menjaču. Filter ulja, filter vazduha nisam našao, pa to moram da zamenim. I šta je beše još rađeno? Da, trap prednji je bio. Promenjene su gumice balan štangli, promenjeno su krajevi spona i mažetne su bile načete. Pre toga, pre jedno dve godine su zamenjen je onaj, kako se zove, homokinetički zglob kompletan, stavljen je originalni francuski. Još godinu pre toga zamenjeno je kvačilo, dakle
ne znam da se to za oko stare automobile kaže set kvačila, pošto oni plivajući nemaju, je li tako? I limarijski je on sređen, doveden je u onako vrlo, vrlo pristojno stanje. Nigde nije, što se kaže, ono truo da treba nešto mnogo da se radi. Ima tu sitnih nekih stvari. Ovdje kad su menjena krila, majstor to nije baš, čini mi se, idealno uradio. I ovdje malo izbija korozija. Mislim da to nije neki problem. I kažem, ovaj branik sam ja čuknuo jednom u jedan stup, iskrivio ga. To je ispravljeno, ali treba da se ofarba, to ću se potruditi sam da uradim, kažem, u toku ove zime ili jeseni, ako nastavi da bude ovako lepa. I ne znam šta bih još mogao da kažem. Zaista nas služi odlično. On je kupljen od tog dekice iz Subotice sa 175.000 km. Sada ima 217.000 km, 217.200 nešto. Pravo je kilometraže, je li tako? Izuzetno malo troši, znači nevjerovatno. Za naše prilike nevjerovatno. Zaista, kad se kaže ono sipaš i zaboraviš, ali zaista, znači sipam obično za 3000 i stvarno ne sjećam se kad ono, zadnji put sam išao, za razliku od našeg drugog automobila, to je Volvo V50 2.0 sa 136 konja, koji isto jeste mali potrošač, mislim u odnosu prilično veliki auto sa relativno jakim motorom, stvarno je mali potrošač, ali u poređenju sa Renaultom, ja mislim da prosječna potrošnja sa ovim autićem nije veća od 4,5 do 5 litara. Ja mislim da on na otvorenom troši manje od 4 litra, malte ne kao skuter, jedno 3,5 litra. Zaista zahvalan. I što se održavanja tiče, iako je Renault, ima još uvijek delova da se nabave. Evo da se zahvalim Oliveru iz prodavnice, da li se zove Oliver, Autostil, kako beše, iz Požarevca. On čovjek nalazi se preko puta Kale Sportova. On čovjek stvarno nabavi sve što mu ja zatražim. I eto, to bi bilo to što se tiče Rangera našeg. Kažem, ako sve bude u redu, i ako Bog da, od one tamo sezone sljedeće, znači ne ove sljedeće godine, nego one tamo, neće više ići na njivu, neće više biti naš radni konj, nego će ga zameniti neki drugi auto, a on će ostati da se druži ovako sa nama u specijalnim situacijama. Eto, to vam je to. Srdačan pozdrav, pa se vidimo nekom sljedećom prilikom.